Pa šta je, ovo ljudi kao na vašaru ste jebote, ne razumem. Bože sače, pa nikad nisam u životu. Pa vidi se po vašim delima i po ponašanju ko je vašario, tako da ja sam svojim delima. Temi, sad ste pustili muda da pričate o Zvezdanu koji nije tu. Ne bi ni komentarisao to jer ste prijadni i presmešni. Apsolutno svi. Pa niste imali muda da zucnete Zvezdanu kad je bio ovde. Ni Zvezdanu, ni Anđeli, veliki pozdrav za oboje. To je to. Čutali ste kao P dok su bili oboje ovde. I to je to. Tako da, pa što se tiče mene, ja se zaista u životu ne kajem ni zbog čega. Toliko sam umorna sad od ovih šlagera da ni ne mogu da pričam. Sve o svemu, ne kajem se ni zbog čega. Svoje učešće ove godine planirala sam skroz drugačije. Međutim, eto, desilo se to da sam ušla u odnos sa Markom, da sam se zaljubila i da sam, eto, imala emotivne reakcije, koje naravno nisu za pohvalu, ne opravdavam ih i nisu prilagođene niti mojim godinama, niti bilo čim. Ali, eto, dobro, opet je nekako... opravdavam sebe za to jer smatram da sam, koliko god da godine nisu opravdavajući, ja sam jako mlada. Ovo je moja treća veza, prva od 12 meseci, druga od 3 godine i sada sa Markom ušli smo u 8. mesec. I eto, smatram da sam samo emotivno nestabilna, nezrela i da imam reakcije zbog razmaženosti kada nešto nije po mom. Ja sam u stanju da prevrnem sve samo da bude onako kako ja hoću i to zameram sebi. Čitav svoj život i moja porodica, ja i moji prijatelji, koliko god sada pričam kao i svi ostali, ja ovakva nisam na polju, ja ovo, ja ono. Apsolutno je normalno da se svaka normalna osoba sada na kraju, kada imamo svest o tome da izlazimo i da se vraćamo u realnom životu, svi se kajamo, svaka normalna osoba se kaje i svesna je svojih grešaka. Ja to neću pričati o tome, Marko zna kao i pojedini ljudi koliko ja... Često mi zameraju ovde zašto hvalim sebe, zašto pričam o sebi, zašto toliko uzdižem sebe, da li ja čujem sebe, da li sam normalna. Da, apsolutno. O kome ću pričati ako ne o sebi. Prema sebi sam najiskrenije, najsurovija u svoja 4 zida, u svom krevetu. Kada sam sama, tad sam najsurovija prema sebi. Ne mogu da spam i tad mi je loše da sam svesna gde grešim. Ali šta je tu je ovde, ću naravno uvek ustati i pričati o sebi sve najbolje, jer to je istina. Mi smo ovde našim delima pokazali ko smo i šta smo. Ljudi su ovde iznosili užasne, užasne laži, uvrede, psovke, pretnje i ostalo na račun mene i moje porodice. Nikada tako nisam uzvratila, jer to je moja veličina, ne zbog naroda, ne zbog ni zbog koga, to je isključivo zbog sebe i zbog porodice iz kakve dolazim. To kod nas nije normalno, to je moja veličina i zato smo joj govorili da sam ja ovako malo uvek primećena, zato što nemam zle krvi i zle namere u sebi, apsolutno ni malo. Kajem se isključivo zbog odnosa sa Markom. Tu sam pokazala da na njegovo, bukvalno na njegovo, ne mogu sad, ja sam ustala i pravila haos. Koliko sam ja kriva, toliko je i on. Uvek sam nekako svoju krivicu prebacila na sebe. Ni u jednom odnosu ne mogu biti, moraju biti krivi dvoje. Apsolutno, za svaku svađu potrebno je dvoje. Koliko je kriv Marko, toliko sam kriva i ja. Ja sebe najviše krivim zbog svojih reakcija. To je nešto što evo ovim putem svima govorim i savjetujem da to koliko god da možete da kontrolišete sebe u takvim situacijama, to je najgore moguće nešto, pogotovo ovde kada sam na televiziji. Moje reakcije su nešto što će mene pratiti kroz ceo život i što će mi predstavljati probleme u budućnosti što se tiče posla i prijateljstva i nekih narednih ljubavi ako ih bude bilo. Generalno kroz život uvek će me pratiti moje ponašanje ovde. Hvala dragom Bogu, hvala moji braći, hvala mami i tati što su me vaspitali tako da zaista budem jedna velika moralna gromadetina. I što se toga tiče, ja odavde izlazim čistog obraza. Jedan muškarac, jedan odnos, sve ostalo je bila sprdnja zarad realitija. Ništa konkretno nisam uradila, nisam prevarila, nisam izdala. Bila sam apsolutno čista, čist obraz, to mi je najbitnije. Moje reakcije mogu ispraviti, pa eto, ako dođem nekada ponovo ovde, radit ću na sebi pa će se vidjeti moja promjena. To je to. Ja znam da napolju nemam takve reakcije. Čak sam imala razgovor sa lekarom koji mi je rekao, ovo mi je jako bitno
bitno da svi čujete, da ja nisam bolesna. Naravno, pričat ću o sebi, a iz kog razloga ću pričati o sebi? Zato što su ljudi nezadovoljni sobom, ljudi su nezadovoljni sobom, mrze sve oko sebe, ljubomorni su na tuđi uspeh i zbog toga iznose laži, izmišljotine i vređaju druge ljude. E, a ja ću upravo zbog toga pričati o svojim kvalitetima i uvek ću da istaknem ono što ja posjedujem i što je istina i što sam svojim delima pokazala. I samo ću se zahvaliti produkciji na prelepoj nagradi koje smo devojke i ja osvojile na kvizu znanja od toliko ljudi. Eto, pobedile smo na kvizu znanja, osvojile prelepu nagradu. Tako da, eto, to je itekako za pohvalu. Delima smo pokazale koliko se ovde ustaje palaca, pa kad dođe kviz znanja, osnovno pitanje o gramatici, niko ništa ne zna. A ja sam to pokazala, to nije istina. Ne, mi smo jedina grupa Miljana kome niko nije pomagao. To je definitivno. Meni si pomagala. Meni? A za koje pitanje si mi pomogla? A ne sećaš se? Pa dobro. Upravo iz ovih razloga ja želim da pričam o sebi i da istaknem svoje kvalitete i da samo pokažem koliko su ljudi sujetni i ljubomorni, a ja to u sebi nikada nisam imala, jer kao što me Darko predstavio sinoć, moje samopouzdanje je high level. Tako da, eto, kajem se isključivo što sam Marku svaki put udarila šamar, što sam ga svaki put ogrebala, pa čak da je bio najgori prema meni, to nije niko zaslužio. Moja majka mene nije rodila da ja nekog bijem, niti je nečija majka rodila nekoga da ja nekoga bijem. Užas, užas. Njega majka nije rodila. Njega potresim se kada pričam o tim stvarima, zaista. Tako da, eto, izvini Marko za sve, zbog toga se zaista kajem. Znam da se srce izvinjavaš, prihvatim izvinjenje. Znam da se i kajaš stvarno. Nećeš nikad to napolje raditi. Neću nikad išći. E da, i ovo mi je jako bitno. Da, sam ne, ovo je poslednje. Pa dobro, kad si pričamo o sebi, što ne bi ja. Ovde slušam šlagere o Zvezdanu i Anđeli koji su radili najkatastrofalniju stvar. Pa ja, da sam to radila, moja majka bi, znaš kako, došla preko ove ograde ovde, preko kapije, pa i... Znaš kako bi me odvela kući da sam ja tako nešto uradila? Ovde ste veličali takve osobe, pa je takva osoba, naravno, nerviram se, pa je takva osoba koja je uradila takvo delo ustala ovde, iznosila laži na moj račun kako bi se istina o njima sakrila. Tako da, eto, prosto ja ne znam kada dođem u situaciju da imam raspravu s takvim ljudima i onda dobijem pitanje zašto se ne braniš, zašto ne reaguješ. Zašto da reagujem? Na šta? To su apsolutne gluposti. Svi smo delima pokazali ko smo i šta smo. Hvala svim ljudima koji glasaju za Marka i mene. Što se mene tiče, svi glasovi slobodno neka budu za Marka. Ja mogu kući, već mi je dosta. Tako da, eto, još jednom ću se izviniti. Još jednom ću se izviniti Marku za svaki šamar. Nije to zaslužio apsolutno niko. Kajem se zbog toga i od kada je ovakva situacija kakva jeste, od kada je veliki šef bio ovde i rekao da se svi smirimo, i te kako se vidi da sam se ja smirila i da nemam fizički kontakt, a to niko ovde nije ustao i rekao. Tako i da i te kako ljudi mogu da vide razliku u mom ponašanju i toga koliko sam ja svesna određene situacije. I to je to. Moralna gromadetina, to je to. Svojim delima ovde pokazujemo ko smo i šta smo, a sve laži, uvrede, psovke i pretnje. Hvala lepo. Dobar dan svim zadrugarima, dobar dan gledalcima. Eto, volila bih da svi ljudi koji su bili uz mene 9 meseci budu još ova 3 dana, jer bih jako volila da uđem u superfinale. Mislim da sam zaslužila. Pa što da ne, ja bih volila. Što da ne kaže, to za sebi ima pravo svako da... Kaže, treba da poziva... Ovdje nam uplaćuju pare od glasanja, treba svi da poziva na glasanje. Kao što za mene, tako i za Jovanu, ne bih voljela da ode pre mene. Ovako, ja se iskreno kajem i krivo mi je zbog svakog mog postupka i odnosa pre Jovane. Kajem se za situaciju od 2 minuta i moje ludosti, što sam eto dovela sebe u situaciju da osoba prema kojoj imam emociju izgubi poverenja u mene i ne veruje u istu. Kajem se što sam eto Jovani priredila svaku moju histeriju, svaku lošu reakciju. Kajem se što sam imala toliko loših postupaka i nisam poštovala pravila ove kuće, a veliki šef, velika šefica su mi omogućili ovakvu priliku. Kajem se što sam se klela ovde svakome u svoje dete. To moje dete nije zaslužilo, nisam ga našla na putu da bi se klela drugim ljudima u njega. Kajem se što sam svojoj mami priredila neke situacije koje nije trebala da vidi. Mislim, nijedan roditelj nije trebao da vidi takve reakcije i postupke. Eto, izvinit ću se Miljanu još jednom što sam mu u jednoj situaciji uzela dete.
u lošem kontekstu, nisam trebala da kažem, jako mi je krivo, svakog dana me to muči, stvarno nisam mislila tako. Odmah sam posle toga rekla da to što sam rekla tebi, neka se vrati meni, ako sam mislila iskreno, ali nisam mislila tako, eto, to mi je izletilo, imam u nekim trenucima... Ivano, što si pocepala sliku? Čekaj, stani, eto, u nekim trenucima imam pogan jezik, izvini, nisam mislila tako. Eto, Ivano, da se izvinim zbog naše svađe, što sam ti pocepala sliku, znaš da sam uništavala sve što mi je došlo pod ruku, izvinila sam ti se odmah, to mi je baš bilo krivo, eto, to je to. Ne, zgla sam se još na nekim posvećala da mu se izvim. Pozdrav za Miljakovska, naravno, da vas ne pozdravim po nosu, vidjet ćemo se uskoro. Pozdrav za Miljakova! Što se tiče, pa kajem se ja naravno za sve, što sam za svaku svađu s Palčicom, ne svađu običnu, nego ono pljuvanje i psovanje moje. Stvarno se kajem, ne sada pričam da bi pričao kao... Ipak gledaju naši roditelji, to je mnogo ružno. Iskreno, neću smeti da im izađem na oči. Jedino kad bi pozvala, ajde dođi da se izvinim i to je to. Mnogo ružnih scena, ne znam da su se videli one lepe, videli se sigurno, sve se ovde vidi, kako kažu ljudi. I kajem se iskreno i sa Miljanom što sam se ono pokrčio, nadam se da si oprostio Miljane. Šta god je bilo, nije trebalo onako da odreagujem. Toga se, čega još da se pokrije? Ma ništa više, eto, ovo ostalo jebi ga, šta je tu je, svako greši. No dobro, nisu radili ništa loše. Ništa strašno, eto, jedino to s Palčicom i to s Miljanom. Ovo ostalo me zabole tuki. Ljudi, bio je baš lep sastanak, mnogo pozitivne energije pred kraj. Svaka vam čast za svaki govor, satovremenski. Koliko o tome, koliko mi se hvala. Pozdrav, pozdrav ljudi, sve najbolje. Marko. Ajde.